Još jednom dobro jutro Srbijo i dobro jutro svete i od mene u slučaju da ste nam se upravo pridružili u ovom delu našeg programa na Happy televiziji i veliko mi je zadovoljstvo što ćemo narednih minuta razgovarati o jednom od zanimanja izbora pre svega u našoj zemlji, a to je poljoprivreda i veliko mi je zadovoljstvo što je gospodin Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede danas sa nama. Dobrodošli na Happy TV. Hvala vam puno na vašem pozivu. Da. Zatim sa nama je Miloš Margan, jedan mladi poljoprivrednik za koga sigurno ne biste rekli da se bavi poljoprivredom, on se bavi zapravo i manekenstvom, a diplomirao je na fakultetu upravo fitofarmaciju. Diplomirani inženjer fitofarmacije. On će da nam kaže zašto je to za njega na stvar izbora. I Goran Đaković, kolega, novinar, glavni odgovorni urednik časopisa o poljoprivredi i agrobiznis, koji se izuzetno dobro bolje od mene razume u ovu temu. Ali, ministre, šta je za mene zapravo bilo posticaj da ne samo činjenica da je nedelja, inače termin kada naši gledaoci očekuju ovakve teme, jer neposredno posle nas ide emisija Bolja zemlja, nego pre svega zato što mislim da dosta mladih ljudi sada shvata da to što imaju zemlju u nasledstvu ili što je zemlja toliko jeftina danas, da stvarno može da se priušti za male pare, shvataju da je bolje da ne idu u grad da raznose pice i da rade neke poslove teške i slabo plaćene, nego da se vrate onome od čega može dobro da se živi. Pa, može li dobro da se živi opet od poljoprivrede? Gledajte, ja bi, pošto je danas 14. januar, iskoristio priliku da svim onima koji slave pravoslavnu novu godinu, koji su pored vaših ekrana, čestitam danas ovaj dan. Što se tiče ovih vaših reči, pa ne bi se složio u jednoj stvari, zemlja baš i nije jeftina. Danas je zemlja izuzetno skupa stvar. Jel, opet skupa? Pa pazite, a kod mene u Sremu za 15.000 evra ne možete kupiti hektar za dobre zemlje. To nije malo. Znači da je samo loša zemlja jeftina. Pa ne mora to tako da se gleda. Gledajte, zemlja je na ceni, to je možda u prilogu ove vaše druge tvrdnje. Ja se izvinjavam, ispostavila sam se kao lajk. Da je poljoprivreda ponovo ulazi u fokus i da mnogo mladih ljudi želi da se bavi ovim. I ovaj naš konkurs koji je bio prošle godine, 2017. vezano za mlade poljoprivrednike i za dodelu grantova je pokazao koliko mladih ljudi žele da se uključuju ovo. I upravo iz tog razloga mi promovišemo sve one mere koje podstiču mlade poljoprivrednike da uđu u ovaj biznis i to ćemo raditi u 2018. godini. Poljoprivreda je teška stvar. Naročito ono što najviše promovišemo, a to je stočarstvo, voćarstvo i povrtarstvo, tu se najviše radi, malte ne, morate da budete rob 24 sata, ali može i dobro da se živi ukoliko koriste danas najsavremenije tehnološke mere, ali mislim da pričamo o ovim uopštenim stvarima, nije to toliko dobro koliko mladi ljudi mogu kažu više o tome. Da, zanimljivo je da ste 667 rešenja za mlade poljoprivrednike do 40 godina starosti prošle godine, da kažem, na konkursu ministarstva odobrili. I to je, u stvari, je li to dobar broj? Je li to povećano u odnosu na ranije? Pa gledajte, ovo je prvi put. Do sada mladi uopšte nisu bili fokus u poljoprivredi. Meni je veliko zadovoljstvo da je postojalo veliko interesovanje za ovo. Pa ste 667 mladih poljoprivrednike koji kreću, to su start-up projekte. Mislim, teško je to sad možda tako i poistovećivati, ali to je ista stvar, bukvalno. Mi smo svakom od njih dali 75% učešća za njihov biznis. Neko će postaviti pitanje, pa šta može neko za 10.000 evra da uzme? Šta može da kupi? Ne može kupi hektar zemlje, možda u Sremu, ali može mnoge druge stvari da uradi. Pa da, u Vojvodini je najplodnija zemlja i tamo verovatno može da se uvećava, zato je tako skup. Gledajte, na primjer, možete da kupite hektar i po, da posadite lešnika sa kompletnim sistemom za navodnjavanje. Možete da kupite da u stočarstvu, zavisi da li je reč o govedarstvu, da li je reč o svinjarstvu, da mnogo grla uzmete i da razvijete svoju poljoprivrednu proizvodnju. Možete da podignete 2-3 hektara pod višnjama. Možete svašta da radite, znači samo ako želite da radite. U poljoprivredi je najvažnija stvar da želite da radite, da se bavite time. Nema tu, ja sam šef i gledam sa strane, to ne postoji u poljoprivredi. Upravo će nam Miloš reći da li i koliko ima posla i da li može da se nađe uopšte radna snaga, jer jedna stvar je da vi investirate, ali ne možete vi sami da obrađujete tu zemlju. Ali Miloš, javljuju mi da imamo gledaoca na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Teo sam jedno pitanje ministru Nedimoviću u vezi subvencija za stočarstvo, isključivo za prošlu godinu subvencije nisu isplaćene i za sledeću, za ovu godinu, da li će biti kakvih povećanja subvencija posebno za ovčarstvo? Dobro, lepo pitanje.
Evo ovako, mi smo sve subvencije koje su bili ispravni zahtevi vezani za stočarstvo, koje su podnete do septembra meseca, isplatili. Ukoliko zahtevi nisu bili potpuni, oni su poslati na doradu i bit će to sve isplaćeno do marta meseca i nemate nikakve problema u vezi toga. Što se tiče subvencija za 2018. godinu, one će biti identične, samo što će se u delu koji se tiče tovnog govedarstva, koji je namenjen kasnije za mesnu industriju, imat ćemo neke nove mere i to nam je cilj da promovišemo. Čuo sam pre ulaska u emisiju da mnogo špekulacija vezano za ovčarstvo, da će biti, da neće biti tih subvencija, da neće biti za kozarstvo. To su potpune dezinformacije. Pa pazite, malo pre reče Goran, traži se na tržištu ovca više, da ima velika potražnja. Pa kakvi bi mi to bili ljudi kad ne bismo sledili tržište i kad bi ukidali te mere? Znači, idemo dalje i nemojte imati nikakve dileme. Miloš Margan je mlad čovek, 25-6 godina. 25. Da, koji je odlučio, s obzirom na to da su tvoji roditelji, jel tako, da, počeli da. Poljoprivredu i oni su svoje vremeno... To se generacijama unazad da. Započelo. E, da i ti si odlučio da kreneš njihovim stopama, što je zaista, po mom mišljenju, jako dobro da bilo čime da su vam roditelji uhodali dobar posao, da pokušate da u sebi nađete afinitet za tako nešto. Nije bilo jednostavno rešiti se urban mlad momak, lep maneken, sad ću ja da idem da budem poljoprivrednik... Hvala Snežana na takvoj najavi. Evo, ja bih da iskoristim kratku priliku da vas pozdravim sve u studiju i naše gledalce kraj malih ekrana i da vam poželim Srpsku pravoslavnu novu godinu. Hvala. Pa nije bilo jednostavno, nije bilo lako, ali opet gledam sa te strane da je bolje biti vlasnik i gazda na svom imanju, nego baš ono što, da se nadovežem na vas, nego raznosač pizza da, u centru Beograda. Da. Što je teži, isto tako težak posao, ali mnogo manje plaćeni bez perspektive da ćete da napravite neki uspeh. Apsolutno. Bez podcenjivanja bilo kog zanimanja ljudi treba svime da se bave, naravno. Absolutno. Ali hoću da kažem da ako imaš neku zemlju koju si negde nasledio, koja ne mora da te košta, da li skupo, da li jeftino, treba da vidiš šta sa tom zemljom možeš da uradiš. Da. Miloše, ti si rekorder, kako mi je Goran rekao, u proizvodnji repe. Da, prošlogodišnji rekorder u proizvodnji repe. Bravo. I čime se sve bavite? Pa na našem imanju mi posjedujemo oko 250 hektara za sada, što svake godine to uvećavamo i trudimo se da... Čim uvećavate, znači dobro ide. Da. Jel se to može smatrati veleposednicima, u starinskom smislu reči, 250 hektara? To je ozbiljna količina zemlje, ali da. Uvek treba raditi više. Da, ići pa dobro, tačno, za jednu malu porodičnu, mislim malu, za porodičnu firmu, to nije sad neka korporacija. To je, da, apsolutno, koja... to je porodični biznis. Model i ekonomski model, upravo to smo hteli da postavimo. Da. Za proizvodnju, dakle ne može da se organizuje proizvodnja na 10, 15, 20 hektara, nego potrebno je na mnogo više da bi se uložilo u poljoprivrednu mehanizaciju. Ja sam bio kod Miloša i njegovog brata, on ima brata blizanca na imanju. I njegove porodice, to su zaista divni ljudi koji svi od reda u kući da. Rade na imanjima, da. Svi voze traktore, da. Znaju da upregu prikolice. Posao od mame koja je prosvetni radnik, da. Koja nam tu pomaže u spremanju hrane, dočekuje radnike, očekuje. Aha. Do nas koji smo tu, eto, da vozimo da. I da upravljamo tim. Ali kaže mi, jesu i mama i tata prvo živjeli u Beogradu i radili neke redovne poslove, pa su se onda ipak rešili da odu u Crepaju. Mama je od početka bila prosvetni radnik. Aha. A tata, on je započeo studiju u Beogradu, bio je usko povezan sa time, ali prevagnulo je da se vrati na selo i da nastavi generacijama unazad tradiciju. Da. Da, Crepa je inače jedno divno mesto gde su zaista mladi jako dobro organizovani. Pritom je jako blizu Beograda. Poznam dosta proizvođača. Tako da, svega 30 km ili pola sata vožnje. Dobro, Miloše, je li teško naći, osim što vi sami radite, vama treba mnogo radne snage i mislim da je to sad i ovako i laički gledano, a i novinarski, možda i najveći problem da ljude angažuješ, ko će da obrađuje tu zemlju. A jeste, apsolutno, danas je vrlo teško naći radnu snagu, ali ja ću vam reći da smo se mi tako organizovali da je na našem gazdinstvu zaposleno samo 3 čovjeka. Tata, brat i ja. Uz dobru mehanizaciju, uz dobro opremljenu mehanizaciju, sve se može. Ima puno posla, radimo 24 časa, ali... Ali donosi i rezultat. Ali se isplaćuje. Gorane, imaš nešto da dodaš? Ili da je... Pa imam da dodam da radi se 24 sata, ali naravno to je sezonski posao. Bude malo vremena, dođe Miloš i do Beograda dođe i toga, ode i do posle. Tajlanda. Meni je interesantno, Miloš jaše konja, naravno kao i svaki veleposednik, totalno si lik iz Latinoameričke sapunice. Pogledajte vi, vijest da su sad turske serije popularnije, ali Latinoameričke, Alejandro, znači totalno Roberto. Dakle, kad ga vidite na nekim fotografijama, jer pošto si manekin, imala sam prilike da ih vidim,
na konju, na traktoru. Pa to je totalno kao i serija Seksi grad. Pa da, a inače Miloš je idealan praktično kandidat za ove podsticaje. Mi smo u Srbiji. Ministre, no, mi ste više modele. Za ovu istočnu varijantu. Malo tradicionalno konzervativniju varijantu, pa što je iz Mitrovice. Pa, molim vas, ministre, valjda poljoprivrednik sme dobro da izgleda. Nisam ja to rekao. Ne, nisam ja u tom kontekstu. Ja sam rekao u seriju. Manite me, ti serije. Šalim se, to je kod njih čisto više kao, eto, tako neka epizodna uloga. Tako je, apsolutno. I možda samo slika. Ovo je kod nas prilika, zaista. Da, kod nas je prilika, poljoprivreda. Eto, to je tema, da se ne shvatimo ozbiljno. Ministre, kažite mi, da li ste zadovoljni budžetom ministarstva u ovoj godini? Na što ćete najviše novca da opredelite? Pa gledajte, mi smo dobili dosta novca, bilo je dosta špekulacija pre nego što će biti današnji budžet, kaže manji budžet za poljoprivredu. Ali ja se izvinjam onima koji ne znaju da čitaju brojeve. Mislim, šta ja da im radim? Mi smo dobili 13-14% veći budžet i kada pogledate sve ostale budžete drugih ministarstva, ja sam prezadovoljan. Ali je to mera sad koliko mi možemo to da implementiramo i koliko mi možemo u stvari da to učinimo na korist ovim ljudima. I to će u stvari biti naš fokus. Mi ove mere za mlade poljoprivrednike još ćemo više pojačati, ali mogu jednu ekskluzivnu vest za našu televiziju, ako dozvolite. Ja sad ovo ne znam. Snežana mi je ukrala. Pošto smo se akreditovali za IPARD, raspisali smo pozive za traktore i za mehanizaciju. U petak u 14:00 na pisarnicu Ministarstva poljoprivrede stigao je prva prijava, znači ovo se prvi put desilo, prva prijava jednog poljoprivrednika za IPARD sredstva za meru 1 koja se odnosi na mehanizaciju. Da, dakle, za traktor neki. Pretpostavljam, pošto je zatvorena dokumentacija do kraja, ne znamo tačno šta je, ali za meru 1 koja se odnosi na traktor i mehanizaciju, pošto je na poleđine piše da je isto iz okoline Beograda, tamo iz jednog sela, tako da... Da nije mogu još predati. Ma ne znam ko je predati. Vi ste već koristili neku od subvencije? To smo iskoristili ove godine i nadovezao bih se na reči gospodina ministra da stvarno u posljednjih 2-3 godine poboljšani su rad usluge. I mi smo konkurisali za jedan traktor koji nam omogućava da lakše radimo. Konkurisali smo, prošli smo, rešenje smo dobili, traktor smo uzeli. Ste paragali? Nismo još uvijek. Ali ja se nadam da ćemo ih uskoro dobiti. Gorane, pošto se baviš suštinski poljoprivredom, a ja sam stvarno uslovno rečeno pala s Marsa, iako sam pokušala da se dobro pripremim za ovaj razgovor, ali zato imam vas trojicu koji baratite materijom. Da li je to, kako to uopšte, koliki je rizik uzeti tako nešto? Šta se tu vraća? Koliko vremena se daje da se nekakav posao okrene? Rizik je da morate da se bavite poljoprivredom, to je jedino što zapravo rizikujete svoje vreme. Dakle, oni koji se opredeljuju za subvencije bilo kog tipa, da su uglavnom, mahom se vraća 50% u zavisnosti od mere. Naprimjer, u slučaju Miloša moglo bi da bude i više jer je on mladi poljoprivrednik pa ima i završen poljoprivredni fakultet. Tu se još dodatno boduje, što je normalno i pozitivno jer treba podsticati najpre ljude koji imaju i znanje i iskustvo i koji su se bukvalno opredelili za bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom i kojima je to primarna delatnost. Ono što je interesantno je i doktorka koja je jutros gostovala, čak razmišlja o proizvodnji lešnika. Inače prati mene na Instagramu i Agrobiznis magazin. Ja sam namerno zbog ovog gostovanja postavio pitanje na Instagramu. Imamo preko 10.000 pratilaca. Da li biste se bavili poljoprivredom? Samo kratko odgovore sa da ili ne. 90% bi reklo da. Da, što znači da smo dobro prepoznali trend za ovu temu. Tako je. Dakle, i menja se svest mladi. Da, zašto su se najviše mladi ministre prijavili sad na ovom posljednjem konkursu za mlade poljoprivrednike? Šta ih najviše interesuje i šta vi preporučujete kao granu? Gledajte, naš fokus je one tri stvari koje sam ja malo pripomenuo. To je stočarstvo, povrtarstvo i voćarstvo pre svega. Zato što tu najveća dodata vrednost može da se napravi u kratkom vremenskom roku. Dobro, to je dosta široko, ali na primjer rekli ste lešnik da je isplativ. Gledajte, danas je višnja, naročito ona koja se mašinski obrađuje, ona je u top fokusu što se tiče voćarstva. Što se tiče povrtarstva, tu je crvena paprika, krastavac, kornišoni su dosta popularni. Svašta može. Znači, to je toliko široko da to prosto ne možemo i nabrojati danas. A što se tiče stočarstva, vrlo često ljudi se opredeljuju, naročito u kraju, dakle ja dolazim za svinjarstvo, zato što je tu kraći obrt, ciklusi su mnogo kraći i rizici mogu da budu mnogo manji, za razliku od govedarstva gdje to traje mnogo duže i gdje treba duži vremenski period da prođe za obrt. Ali
Ono što je nesumnjivo, da mi samo ćemo ići napred, pre svega zbog tržišta koje otvaramo i povećava se tražnja. Čim se povećava tražnja, samim tim da možemo i da povećavamo i našu poljoprivrednu proizvodnju. Ne možemo da postavimo poljoprivredu tako da radimo samo ono što mi želimo da radimo, a to nema ko da kupi. Dakle. To pre ili kasnije propadne. Mi moramo da skoncentrišemo ono što se traži na tržištu. To je danas savremena poljoprivreda tako funkcioniše, mi tome moramo da se prilagodimo. Ukoliko ne želimo, bojim se da možemo da prođemo loše. Zato ja insistiram na tržištu Turske, na tržištu Evropske unije, na tržištu Rusije, pre svega u vezi voća. Moramo i da menjamo svoju svest. Evo, stalno se spominje malinarstvo, evo ja ću još jednom da ga pomenem. Da. Moramo da menjamo tehnologije kako bismo snizili troškove, da bismo bili konkurentni. Moramo da menjamo sebe da bismo bili u top proizvođačima, što i jesmo. Da, da bi nas u stvari sada malo bolje shvatili, mislim oni koji se bavaju poljoprivredom vrlo dobro razumiju, ali ja bih htjela da se osvrnemo malo na to zadrugarstvo, odnosno na to kako neki, da uslovno kažem, individualni poljoprivredni proizvođači, odnosno ljudi koji imaju neku svoju zemlju i htjeli bi nešto sa tom zemljom da urade, kako oni da se probiju na tržištu i da se zaštite na tržištu i šta vi u stvari kao ministarstvo nudite? Iskreno, ja možda nisam klasičan ministar poljoprivrede i ne vodim samo računa o tome koliko će prinos biti po jedinici površine. Da. Ja poljoprivredu doživljavam kao stvar koja je povezana sa prehrambenom industrijom, koja je povezana sa tržištem. To je jedan zatvoren krug koji ne može izolovano da se posmatra. I pre svega mislim da mi moramo da razvijamo ove prerađivačke kapacitete koje će biti platform koji danas u Evropi zovu hubovi, ja to ne razumem, ali ajde. To su platforme oko koje će se mali kooperanti naslanjati. Evo primjera radi. U gradu, dakle, ja dolazim, postoji jedna nova klanica, nova stara, pošto imamo novog investitora, to je Mitros. On ima u ovom trenutku oko 700 stalnih kooperanata koji mu svakodnevno ili u nekim vremenskim razmacima isporučuju svinje. Da nema tog nosioca, da nema te platforme kao što je Mitros, ne bi ova kooperativa mogla se razvije. Ja mislim da to po Srbiji moramo da razvijemo nekoliko jakih prerađivačkih kapaciteta i oko njih da se vrti cela priča. Priča sama po sebi za drugarstvo je dobra, ali ukoliko ne postoje i ovi prerađivački kapaciteti, ne postoje tržište na koje to može izbaciti, vi ne možete u tome celom svijetu. Evo, to je znači upravo i odgovor na pitanje zašto ste najviše sredstava u ovoj godini usmerili na prerađivačke projekte. Dobro, interesuje me kad smo sad tu kod mesa. Dosta se govori o kvalitetu hrane. Da li je hrana bezbedna, kakva je kontrola uvoza i hoćemo li mi biti dovoljno snažni da proizvodimo meso i mleko ili ćemo ga i dalje uvoziti? Možda ćemo i da ga izvozimo. Znate kako, ako je pitanje za mene, za Gorana tako. Ajde, ja ću samo ukratko. Pošto uvek, znate kako, uvek to kažu, trava je uvek zelenija u tuđem dvorištu. Tako i mi vrlo često mislimo da je sve što je na drugim mestima se nalazi zdravije nego kod nas. Ja se ne bih složio sa tim, ali u jednom delu moramo naročito da obratimo pažnju, to su pre svega mesne prerađevine. I moramo tu mnogo da radimo. Sutra zvanično počinje sa radom državna laboratorija za kontrolu kvaliteta mlijeka. Ja sam ujutru 9 sati tamo. Odlično. Mi smo primili stručnjake, opremili smo je i u Batajnici, ona kreće sa radom, krećemo i sa akreditacijom i to je sad jedan proces koji će trajati čitave ove 2018. godine. A u martu mjesecu nam je ideja da otvorimo laboratoriju za bezbednost hrane. Šta su stvari te laboratorije? To će biti krovne laboratorije, super laboratorije koje će kontrolisati sve privatne laboratorije na prostoru Srbije. Da ne bi došao u situaciju, hoću nešto uvezem, odem u privatnu laboratoriju i kako tu u javnosti vrlo često ljudi misle, platim 200 evra uzorkovanje i analizu i meni bude dobra analiza. E sad ćemo mi to sve da kontrolišemo. I da stavimo to pod državnu šapu, tako da ako vidite verovatno ministar ili nekog iz ministarstva na naslovnim stranama tih nekih žute štampe, kako se to zove, znajte da je to zbog toga smo krenuli u obračun sa onima koji smatraju da hrana treba bude bezbedna. Da. Miloše, poznato je da je u starom Egiptu u stvari se civilizacija razvila tako što su razvili sistem za navodnjavanje. I uopšte u svim tim drevnim civilizacijama, znači tamo gde je klima sušnija nego kod nas. Koliko je vama navodnjavanje, pošto se neposredno baviš i zemljoradnjom, proizvodnjom šećerne repe i ti ćeš mi reći čega još, kakva je situacija sa navodnjavanjem, šta vam treba, šta vam je problem? Navodnjavanje je izuzetno važna stvar, jedna od ključnih stvari u proizvodnji, jer bez vode nema života. Da. Kao i kod ljudi, tako isto i kod biljaka. A klima je takva kakva je. Klima je takva kakva je da se u posljednjih par godina sve više imamo toplih intervala sa deficitom padavina i
sistemi za navodnjavanje su izuzetno važni. Mi planiramo sad prilikom sledećih subvencija podsticaja da kurišemo za sistem za navodnjavanje koji će nam pomoći u proizvodnji da to dignemo na neki viši nivo. Gorane, evo još uskoro se bližimo o kraju ovog dela našeg razgovora, pa kakva je situacija u inostranstvu? Dosta putuješ, imaš uvid, koliko smo mi tome blizu i kako ocenjuješ tendencije? Ministar je, dakle, od kako sam ja u struci, kad sam diplomirao na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu, 13. ministar. 13. praseku. Od pre koliko godina, kažeš? Od 2000. pa na ovamo. Kako kažu promjene, ne znam kakvih promjena. Znači, mnogo se često menja. Dakle, promjene zaista jesu nastale ogromne. Počevši od proizvodnje šećerne repe. Kada je 2000. godine bilo, negde je prinos bio oko 30 tona, to se smatralo za vrhunski. Miloš je pobedio na konkursu sa 85 tona. Dakle, to je uvezena nemačka tehnologija kada je investitor došao od strani i pokazao kako može i bolje i organizovano da se proizvodi. I tako je sve počelo da se menje. Od kako je ministar Nedimović, ne znam koliko vam je mandat, 2-3 godine već traje. 2-3, nema, u 17-18 mjeseci. Dobro, delo je kao da je... Odužilo nam se. Meni je predugo. Mnogo stvari urađene u smislu promjena. Dakle, imate sada novu laboratoriju u koju 12 prethodnika nije moglo da otvori za jednog od njih. Sam i ja radio, pa nismo uspeli. Dakle, to je zaista... Znači, neće više biti priča da li su uvezili. A IPARD i druge stvari. Dakle, ovo je godina, ja mislim, prekretnica za poljoprivrednu proizvodnju i za poljoprivredne proizvođače. Ja im svima sugerišem da mnogo čitaju, da mnogo prate. Biće mnogo novca za dosadašnje prilike. Nije puno, ali je mnogo u odnosu na godine prethodne. Dobro, ja imam 2 hektara u Mrčajevcima. Šta mogu da gajim? Pa tamo kupus i paprika. Kupus i paprika. Mrčajevci su poznati po proizvodnji kupusa. Vi izvozite ogromne količine kupusa. Nema bolje manifestacije nego... Kupus i jade, dakle, poznata manifestacija. Ja sam ušao u Mrčajevce da godine koliko je gužno bilo. Da sledeći put dođete, javite se. I ono što je interesantno... Da vam sredim preko veze da prođete. Samo da naglasim, sutra, ja mislim sutra dolazi japanski premijer. Ja se nadam da će ministar iskoristiti priliku i da pokaže premijeru da Japana, da mi zaista imamo proizvode za njih. Jer oni kupuju izuzetno visok kvalitet. Mi imamo taj kvalitet i mislim da dolazak Shinzo Abea u Srbiju kao jedinu zemlju u regionu koju će posetiti, da je to zaista spektakl za našu državu, to je treća ekonomija sveta. Divno. Sa ovom dobrom vešću i završavamo za jutro. Sve ministre, puno vam hvala. Pozdravite nam Sremsku Mitrovicu, gde ste bili i gradonačelnik. Hvala što ste došli. Miloše, i tebi takođe, kao i Goranu. A sada reklame, pa da vidimo šta se dešava dok nam je stigla ona šab izrada onih ručnih predmeta i da se vratimo još nekim temama koje će vas sigurno zanimati.